jedan od najpopularnijih besplatnih alata i za kreiranje slika, generisanje slika i za generisanje video snimaka. Potrebno je da napravimo nalog, da izaberemo da li ćemo preko Apple, Google ili Microsoft. Ja ću preko Google. Kada smo se ulogovali, potrebno je da izaberemo username. Ja ću izabrati obrazovanje, zatim potvrditi i na kraju next. Kao što vidite, let's go i na početnom smo ekranu. Ono što je najvidljivije jeste ovde kreiranje nove slike, ali hajde da vidimo šta sve ovde imamo. Imamo generator slika, imamo mogućnost da naše skice pretvorimo u ilustracije i fotografije, editor, zatim da kreiramo animacije, zatim u realnom vremenu animacije i da poboljšamo kvalitet i veličinu fotografije, ilustracije. Ono što takođe imamo jeste besplatnih 150 tokena dnevno, znači na dnevnom nivou. Međutim, neke druge pogodnosti koje ima plaćena verzija, to nemamo. Pogledat ćemo cene, $10 mesečno, u stvari $12 mesečno. Ako hoćemo na godišnjem nivou, onda je 10, $30 mesečno i $60 mesečno. Za $60 sve je otključano, dok za 150 tokena nemate određene pogodnosti. Hajde da kreiramo prvo sliku, a zatim da napravimo i video. Možemo da pogledamo ovde modele i da izaberemo neki od modela. Ovo su neki od novih modela i kao što možemo pročitati, ovde je fotorealizam, dok je ovde ilustracija i animacija. Ja ću u ovom slučaju izabrati fotorealizam i zatim kliknuti generiši pomoću ovog modela. Zatim let's go. Ovde kucamo prompt koji želimo. Sa leve strane se nalazi broj slika koji želite da bude generisan. 4, 2, ja ću 2 pošto je ovo proba. Zatim, da li želite fotoreal ili alhemiju. Ostavit ću ovde alhemiju. Ako želite baš realističnu fotografiju, onda ovde čekirajte. Ako želite providnu pozadinu, onda stavite transparency, međutim ja to neću. Zatim, ovde nemamo mogućnost public, slika će biti javna. Ovde, ako želimo, biramo format slike, 4:3, 3:2 i tako dalje. Ja ću ovde izabrati 3:4. Što se tiče samog prompta, da bude u pitanju minimalizam, pastelne boje, portret, apstraktan, visoka moda, da se koriste pastelne boje plava i narandžasta, staklo, dim i da ima dinamični efekat svetla. Ako želimo neke negativne promptove, možemo da stavimo. Ja ću ostaviti to ovako kako jeste. I zatim generiši. 15 tokena će biti 2 slike. Jedna slika je 10 tokena. 2 slike 15, 4, 24. Ostavit ću na 2 i zatim generiši. Slike su jako brzo generisane. Nisam baš zadovoljna dimom, ali hajde da u svakom slučaju napravimo od ove fotografije video. Ako kliknemo na sliku ili naslonimo miša na sliku, imate opciju da downloadujete sliku, da generišete video, da uveličate sliku i da je editujete u Canvi. Ja ću u ovom slučaju napraviti video od ove slike, generiši. Kao što vidite, to je 25 tokena. Motion, ovde ću staviti 9. Možemo ovde da izaberemo koju sliku želimo. Ja sam izabrala ovu. I na kraju generiši. Sačekat ćemo malo. I evo, animacija je gotova. I pretpostavila sam da će biti animiran dim. I ovo nije loše. Da downloadujemo u MP4, samo treba da kliknemo download i animacija je gotova. Generisat ću još jednu sliku sa automobilom. U ovom slučaju izabrat ću
drugačiji model. Prvi. Ovdje ću dodati animaciju. Neki dodatni element ne želim. Negativne promptove također ne želim. I generiši. Odlično je ispalo. Izabrat ću ovu fotografiju. Zatim generiši motion. 10. I generiši. Hajde da vidimo. I pogledajte, fantastično je ispalo. Odlično. Evo, Leonardo se pokazao kao odličan alat i preporučujem ga. Hej, ne zaboravi da me zapratiš.